Dobrodošli prijatelji, dobrodošli drugari. Kao što možete da vidite, mi smo u izdanju veoma naspavanom. Je li tako, oče? Živistina. Koliko si spavao sati, otprilike? Sati? Dosta. Dosta. Kao što možete vidjeti, čovjek je totalno... evo ga uzdiše. Čovjek je totalno izgubljen jer je sad ustao, ja sam ga probudio, a ja sam budan već nekoliko sati. Tako da, pozdravljamo vas sve, dobrodošli u novi klip na našem kanalu. Igramo GTA 5 i sa mnom je tu moj otac, čovjek pun efikasnosti i ljubaznosti, je li tako, oče? Živi istinu. Igramo deathmatch, moj otac je... Ko je pobedio beš u prošli deathmatch? Ja sam. Ja sam pobedio. Tako da, ništa novo kod mene. Pa što pitaš onda kad znaš? Pa, hoću samo da te čujem da kažeš da sam ja. A sad ćemo da vidimo ko će da pobedi u ovom deti. Jao, vidi me što sam u vis. Kako će ovo da bude za... Jebote život, gde sam ja? Jao, gde si ti? Što te trne jaje, gde sam? Jao, znaš gde sam ja? Ne znam. Gore na kran! Ovo nije Beograd, ima samo jedan jedini kran u Los Santosu. Lagao sam, provitno ko pas. Jebote život... Ja treba da... Jebote živo, šta je bro? Pa kako ja da dođem? Aaa, ja vidiš. Ne! Padaj. Suicide. Šta se sad desio? Pa pojavi se. Pa, nisam ludbalj. Aaa, znam da si, vidim te. JOOOOO! Kako si se pojavio tu? Ja sam duh iz lampe. Če mi ispuniš tri željice. Već sam ti ispunio. Šta si mi ispunio? Pa poslao sam te deti mesto. Gde si sad ti da ja tebe pošaljem deti mesto? A? Ja pričam normalno. Clear? Nema tu clear. I! Uff. Paraš u tjebe, ti mamu, paraš. Jao, će izgubi ovo jedno što mu ubio sad. Paj sad ovo. Vreme je da ti pošaljem tamo deti mesto. Da. Još samo treba da dođeš ovamo gde sam ja. A nek sam ko pička s bombama, znaš? A, pa ja tačno znam gde si ti pičko. E, pa dobro ako znaš, ja samo kažem nemoj ko pizda s bombama, gle. Pa nemoj s bombama, majmunu! Šta sam ti napravio, ja nisam te ni očekivao ovde. Ma jedi govna, pa rekao sam nemoj s bombama. Kako sam te razvalio, tebra, uparam parčad, što bi se reklo. Da, što bi reklo se. Ja, kako sam ti jaja sad odvalio. Aj malo da ješ govna, šta misliš? Ja vidim te, pičko. Vidi ovo, jebem ti pušku da ti jebem mater, ti jebem. Ne brini se ti ništa, nećeš tako lako da mu ubiješ. Pop. Jeboti sranje, e! A što sranje? Kaži mi, a što sranje? Pa ovo je glupost. Pa šta je glupost? Kak je glupost? Pa ko daje još ovakve golove? Ovaj, ko još ubio ovako ljude? Pa ja. No je glupo, šta, pucao si, nije ni tehnički ništa dobro radio. Koja nije, bre, headshot, budalo? Tu jebem ti mater baš! Tako se radi headshot. Ma jedi govna, sa čmaru si uzo, jedi govna da jedeš. Kao čmar sam uzo? A bit će sve redu, oči. O, jo, snajper sam uzo slučno. Brate, da li sam te ovo quick scope-ovo ili se ja zajebao? Ma jedi govna, bre. Češ da siđemo dole niz kran? Neću da silazim nigde. Što? Ne! Jeboti sranje, nisam ni stigao da se sednem. Pa ne, možeš ni da stigneš, kad sam ja tu assassins. Da, definitivno te vidim. Šta se krije? Jao, oče, što me zamota. Ajde, izađi bre, na kran sam gor bre. Na kran? Mrzi me da si lazi. A mrzi me da si lazi, jao, ne da si laziš, idu kurac. Ne da si laziš bre, alo, Bigfoot! Toče moj. Toče moj, to! Pa siđi pička ti materina, šta stojiš gore? Pa ne mogu da siđem, ću da umrem. Pa jedi bre govna bre. Ne mogu siđem lijepo, ajde se čekaj, nemoj mi pucaš onda, sad ću siđem. Ali se čekaj me da siđem lijepo, polako. Se družimo, nemoj da me pucaš. Siđem lijepo i pa si se pucam. Ja volim da se pucam s mojim ocem. Hacem, aaaah. Jesi govnar, majko mila. Šta se desilo? Pa ko te napravi tako? Pa ko, šta se desilo, šta? Pa što si taka pička? Šta sam radio? Šta? A zašto si sad tu radio? Ajde, što si mu pucao? Jesmo se lijepo dogovorili vafen žištan. Bićeš tam da bežiš. Eko jebote otac. Vidi majmu. Pa što bacaš bombe pičko? Siđi! Ma nosi se bro pičku materinu. Šta je bilo pičko? Šta sam našao? Pa ovo je najbolja puška na celom svetu. Pa ja znam da si ti ovde. Hahaha, evo vidite pučku pravda. Sad kad snajperi, no scope-ujem te. Bam.
bam, quickscope, bam, quickscope, bam, jebote život, quickscope, bam, jebo, sad, sad ćemo, get to the chop, baš u pičku materinu. Ja padam, šta ja padam, gledaj kako se pada. Get to the chop now! Ajde bre, čim pucaš tu pičku materinu? Imam onaj, macine gun. Ali zanimljivije je da koristim, sad ću prvom s ovim ljudi. Kako ću sada da gubim lepo? Jao, šta ću sada ti uredim? Pa gdje si, prošao si pored mene, ćorapko. Jao, što me sramota, pa di sam prošao pored tebe, kako? Pa lepo, trčiš kao bilmes. Jao, jao, macine gun! Fergun! Fergun! Ma jebote, Fergunu. Ne, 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 tu, ne, tu. Ne, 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 nisam teo tu da se sakrijem. Nisam teo tu da se sakrijem! Ba jeboti ovo u dupe. Fergun! Izgori! Pa kako ne goriš? Pa nisam zapaljivao tečnost, ovaj materijali. Nisam zapaljivao tečnost? Jao, govna jedna. Imam 320 metaka u ovoj puski. Imam 320 metaka u ovoj puski. Ma moli me bre tupe, trne mi jaje bre što imaš ti meci. Alo, puskice, dođi. Dođi puskice, dođi. Aj bro. Dođi puskice. Šta je ovo bre? Naziraš se na daljinu. Pa što bacaš bombe, sad ću ti jebe mater. Ko pička igra, sad ću ja tako da igra. Sad ću da ti jebe mater. Kako ćeš ti igrati? Sad posmatraj. Pazi da se ne zaštrkneš. Cinegun. A kaži mi samo gdje gledaš. Serem ti su ovu mapu što si našao. Da ti se serem ovu mapu baš. A ja stojao jedno 5 sekundi iza tebe, znaš? Ma šta mi kažeš? Kunem ti se. I šta sad? 5 sekundi. Pune 5 sekundi sam stojao iza tebe i polako te ubijao. Živote za... JOOOOO! Matriju. Kaki je majko bilo s ovaj šešir? Ne, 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 ja sam na... Jao, ne, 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 da umreš! Ne! Jebem ti mater i kran da ti jebem usta! Viš šta se smeje ko pička? Mamu ti jebem pička ja. Kođo, gdje sam u šupu ako možda nađeš gdje šupa? Evo, tražim je upravo. Izvinite, gospođe, gdje je Jokerina šupica? Opa, neko me pucao! Pa da. Sa strane. Pa da, sa strane. I sa daljine ovog sveta. Jeste, sa daljine, 100%. Iz blizine, majmunu. Sada ću ti joj pokažem pravac. Ideš gore ko Bilmes. Ko Bilmes? Pa da. Sada ću ti Bilmes pokaže pravac. Jooo, Bilmeze. Jooo, pišam se sebi. NE! Šta radiš tamo, bataš rovci za pecanje? Teo sam da uradim egzibiciju. Rovci za pecanje, bataš? Egzibiciju. Ajde, penji se, penji se. Opa. Jebem ti život! Jebem ti život. Taman da te puknem! Taman. Misliš da te ja ne znam? KAKO BRE?! Mršu pičku materinu, bre! Koji sranji od igrice. Alo? Odakle si se pojavio, bre? Igram! Ja nemam zajbancija! Jo, ne, bomba baca, pada ko mene, pada ko mene, ne. Krenuli smo ko pička, a? Ne, ništa ko pička, uvek fabulous. Fabulous? Pa kak je fabulous sa bombe, majku ti jebem, šta je to fabulous? A će vi šta je fabulous? Jao, pa na pogrešan sprat bacaš bombe. Familije mi. Kuneš mi se. Odakle, bre! Kako si iskočio? Ko štrumf? Pa štrumf, ja sam štrumf. Kako si ti stigao na 9-9? Ja familije mi... Pa ja igram, ja nemam zajebancije kao ti. Jao, da, ja se zajebao. Jebem ti mater i taj gun da ti jebem. Šta da me jebeš? Dron elegant. Te jebo. Da me jebe gun. Krenuli smo ko pička. Pa šta ću?
Žuras. Da te vidim gdje si. A, tamo si. Lagano. Nisim stigao jadan da baciš bombu. Nisam. Uf, ne mogu da te pogodim onda. Pa šta si lazi? Polako. Pa da ne padneš. Da će padne samo, daj. Vidi ovo, jebem ti mater u pičku. Brate, da mi neko rekao da od noge čovjek može da umre. Ajde, dođi ti, spremni. Ajde, pička ti mater. Ajde, pičko, dođi, ja te čekam. Ajde, čekaj me. Evo, stižem. Džabe, ne možeš se dobaciš ti dođi. Možda baciš do sutra. Aj, Bože, smješnici. Ma, ti si žalosan. Gde si sad? Šta te trne jaje? Ija! Padaš, a? Tako, mamu, ti jebe. Tako sam se sjebo sad. O, tako volim. Ja, Bože, što me sad... Vidi kako pička puca, gle. Kako pucam? Kako ne mogu te ubijem tako? Ja mislim da znam šta bi trebao da uradim. Aaaa! Ja sam mislio ide čoko! Jebem ti mater baš, brr! Brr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 
rekao tu stoji, ciljaš me. Da te ubijem, pička ti materina. Pa zapali ga, zapali ga. Zapali ga, jebote on. Gavo. Zapali ga sad. Ne! Šta ne bre, šta ne majmunu, šta sad ne? Sad će padneš, čuti, sad će padneš sa kana. Hoću, trne mi jaje. I će izgubiš ovo što si mu ubio. Džabe si mu ubio. E, to ti je loša stvar što si uradio. Izgleda. I meni izgleda da to ovo mnogo loša stvar. A možda i nije. Ako pogledamo tačku gledališta koju sam sad uradio. Ovo je mnogo dobra stvar. Joj, izjem sebi! Pobedit ću te, oče. Pobedit ću te, veoma opušteno. Da li si još uvijek na kranu? Ne. Pa nemoguće da si sišao. Jedino ako imaš parašut. Jedino ako imaš parašut si sišao. Ovako nemoguće. Nemoguće. Total. Ja. Gdje ovaj ulaz? Ja, oče, pa ti si tu. Evo, stižem, čekaj. Op, žuga se. Neće me puta. Hajde, cići. Ne! Šta si hoći to? Dođi, pičko, nema da me... Ne, pa! E, moj budu! E, moj budu pao! Ono pao, ono pao! Kako mi pobegao, pička jedna? Ma ko metak si lazi, bre! Ne gledao lišća si lazi! Ali ja znam, di si sad? Pičko, nisi joj ne! Ne! Opet sam pao! Opet sam pao! Kako, bre? Ja ne znam kako ovo bilo 10-10. Pa lijepo. Preznojio sam se. Daj bre, kad će završimo ovo, pola sata snimamo. Pa što da radim? Ja ne mogu da umrem kad mi nije vrijeme. Jebote život, pa gdje si? Pa traži me pa ćeš me naći. Pazite. Jebem li ti majku u pičku da ti jebem 100 godina si lazim! Jo, teo na put ne ide, tačno sam znao, ej, ja uzu snajper da te traži. Pičko jedna, na put ideš. Pa šta ćeš na put? Majku ti jebem, da ti mater jebem. Ja zaboravio, style veoma poslovno u veoma nevidljivo. Pada mrak, a meni treba ultra nevidljiv style. Ma jebo te, style te jebo.
Mrš. Gledaj ovo govn. Gledaj ova govna jebem ti, govna ti jebem. Kako ti se čini kada bacam čini? Ma jedi bre, govna bre. Znam da si tako, rekao bi izvini. Bacio sam bombu ovdje, jebo me život! Umri! Ne, Stefkin umire tako lako. Jebo te fao. I jao, ljudi, ako ovo uspe... Jao... Sad će da izgineš i gotovo. NINJA! Jao, smrljivko, jedem... E, čekaj, kao sam ninja, a? Ma jedi govna bre, ti si ninja. Ninja kornjače! Pojavi mi se na ni... Jao, bože, što me sramota! Jao, što me sramota, bože, daj ne se sakri malo. Jao, sad se pucamo sa flerovi. Eto, ustoj. Kako te ne pogodim, samo se dobijem. Ma jedi govna bre. Sa flerom kurva. To mi treba, ajde, ajde, izađi. To. E sam te... Ma, to, goriš! Si se u pičku materinu. Samo si još u pičku materinu. Ali pa šta kaže, nosi se u pičku materinu, samo vidiš li ti dol. Pa će se ubijem bolje nego ti govnaru da mu ubiješ. Dobio sam poen, ga imam 13, a ti imaš 9. Jao, bože, što mi sam napao. Sjabao sam se. Šta sam ja pukovo? NEEE! Šta ne bre, šta se daraš be bilmeze? Ujtru. Gledaj, na isto mesto sam pao, gledaj, na istu kill sam pao. Deja vu, brat! Sve deja vu. Gledaj sad opet pa... Izlomio sam te sve. Ija... Pa tebe oće to sine ljubite tata. Deja vu sve. Šta radiš? Šta radiš bre to tamo? Da ti cepam pa da idem. Gledaj nož! Gledaj nož! Pa šta nož? Ijaaa... Šta radim ljudi, da li je ovo moguće da ovako opasno ubijam? Je mene neko jebe brat ovde. Opasno ubijam. Padni, padni, sad jel se mašin. Ja pokušavam da repetiram ovaj mašin. A tu si, jebem li ti mater da ti jebem? Tu sam, ništa se ti ne boji za mene. Ja sam uvek tu negde blizu. Oče moj, ljubi tebe. Sin tvoj. Otišao si sine, vratiti se neće. Eee, pa to je najlakše kad sam ovdje ovaj kavez! Puno sreće. Oooo, vajko! Ružo! Ide kući bre! Ružo! Ja ovdje sam bacio dobro, pišam se sebi usta, šta mi je? Ružo! Ne, ovo stvarno više. Si zginuo? Ovo stvarno više ljubi. Ne, ali si zginuo, pitam. Pa kako? Kako se okreće ko neki degen? Ko neki majmun, ko neki... Pa tako... Ne znam više ni kako da ga vređam, jebem li ga usta po 100 puta da ga jebem. Pa to ti pričam ja. Okreće se, opasno se okreće. Ijao, šta je ovo? Pa ovo je rat. Eto, i cepao sam ti, sad ti blejiš kod krava. Meee, ovo beee, kako biš. Ja ne vidim više ništa na očele nosima pa mrak. Imam osjećaj da si na kraj negdje. Možete osjećaj, bacio sam bombu ko manju. Gledaj jebote život u pičku, šta je ovo govno. Kakav sam use! Živote lutalico! I uzao sam ovo. Jao, šta ću sad raditi? No i bem ti naočare da ti jebem u pičku, ja. A, sad tu si se njih skineš. Pa moram, ne vidim ništa. Vidi. Pa, a zato ja vidim sve. Ti si pička, ti nekako znaš gdje si.
još sa tim ljudima. Bam, bre. Kako je to moguće? Kuneš mi se. Kunem se. Vrlo opušteno i ko pizda. Daj, bam. Nemam ni metke više, nemam ništa. Pa nemam ni ja, pa ćutim, ne žalim se nikom. Ma, ja se ne bi žalio isto. Sam na to mesto. Ne, pakao. Jebote, sakrio sam se! Jebem te usta više! Sakrio sam se! Kako? Tanju, meci! Eno si. Ja ujebaću te sad. Bušark testeroni! Mene je neko jebao ovdje, brat. Eno ga. Pujebem ti mater da ti jebem! Tako se to radi, ne? NEEE! TOOOOO! Glupi pojene, pičko! Ajde, 17. Da vidim. Poći viš kurac. Nisi pao. Ja pičko, jedna! BUU, jebem ti mamu! Mrš tamo, mater mi jebeš! Šta sam ti sad napravio? E, sad si moj. Se pojaviš ovdje, ne? Bam! NEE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 E
ja! Pušak testerul, testerul. Stvarno, ali stvarno, će pomisle ljudi da namerno umirem koliko je ovo nerealno, kako ovaj pada jebate. Ej, a nešto mi govori da je bio na kranu. Kako sam? Pa da, uvek sa krana ja padam, ja ne znam kako. Pa to mi nešto intuicija govori nešto. Intuicija? Ne sam pičko, nemoj da vidiš. Jao, jedan bod mi treba! Jao, sine, ljubite tanta! Nećeš šta jedan da dobiješ, ljubite sin! Nikad. Misliš? Nikad. Ohohohoho. Nećeš taj jedan da dobiješ, pa ne znam šta da se desi. Ima da te pobedim, ima da uđem u istoriju! Kao što vidite, ljudi, nemojte da ga slušate uopšte. Ništa nema šta da kaže. Mnogo je trajala ova tekma. Ali je krajnji rezultat vrlo prema meni pozitivan. Cepao sam ga i to opasno. Odio sam sve. Nemojte da ga slušate. Luzere neće slušamo danas. Gle, koliko sam puta umro, 34 puta! Znači 20 puta si, 14 puta sam ja pao sa krana. Pa to ti priča, a mene ne računaš koliko sam ja pao. Pa ti si pao 8 puta, šta hoćeš koji Tako kukac? Da, neznalica moje mesto na drugo mesto. Ti kaže, veliki pozdrav za sve vas, ovo je bio Ćale. Ono, a ja ću da isto kažem, pa ću da moj glas da prekopi tvoj onako. Da izgleda koji da ja pričam. Aj. Veliki. Gledajte sad. Aj, veliki pozdrav za sve vas, ovo je bio Ćale. I buđe i mi svi u sljedećem klipu. Ako hoćete još tak meča, obavezno ostavite ovakav veliki like. Aprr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